Imaćete prilike, nadam se da ga čujete u nekoj sezoni, ako da skoro onda sve popase, da tako kažem. A sada predstavit ću samog sebi, ja sam Aleksandar, ne volim mogu da pričam o sebi. Hvala što ste nas podržali večeras, trudili smo se koliko smo mogli sa ova tri primitivna i jednostavna instrumenta da pokažemo šta imamo. Mogu da znaju ko je električan band, ne smo da pomenimo malo, to je sve zajedno Black and White Band. Little Education.